Pusim ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati Frifajer. Možemo krenuti. Samo da ja ovo neđe premjestim, ovako. Bolje va. Može. Sad idemo u Frifajer. Ljudi, ovo je moj prvi video. Jedva čekam kad budem snimao. U idućim epizodama će možda moj brat igrati sa mnom Frifajer, pa ćemo sve novije i novije raditi stvari. Znači, idemo igrati Frifajer. Samo malo moram nešto bratu reći. Moram ići moj brat reći da snimam video jer mora biti tiho. Idemo krenuti, znači ovako nam izgleda logo u Frifajer, početak Frifajera. Znači idemo. Samo da imamo sam 7-6 godina, već ga dugo igram. Moj brat se dere stalno, ali zanemarite to. Idemo dalje. Mara put. Idemo. Nekako me zove, može. Opa. Šta ima čak? Znači... Ajmo. Idemo samo ovo otvoriti. Samo malo. Idemo. No. Ne znam šta da pričam, ovo mi je prvi put da snimam za YouTube. Ako čujete nešto vani, to je moja, od mog brata auto, totalno neka djeca trčkaraju tu. Snijeg je zapadao. I znači krećemo igrati. Malo sam šut, igram. Pa snimam za YouTube. Makni se. Makni se, Roman. Ko je to? Znači... Richard! Evo ga, krećem. Sam ću ugasiti mikrofon jer ovi pričaju. Samo malo. Nešto ovi pričaju. Richard! Znači, moram ugasiti mikrofon. Izvučim da ne čujem kako mi priču do smisla. Znači, skaču mi pejak, no, ajmo. Idem u pejak. Znači ljudi, moram se malo zašutit, moram sam namjeriti to igricu da mi ne koči. A
Ako se čude moju braću, oni meni pričaju da to ne čuje. Se isprobao sam. Sve se čuje. Ne slušajte ih. Sve se čuje, moram se malo šutit da čujem što se događa vani. Ne sliče stavno. Ali... Ne znam zašto ih potužio, rekao da ja kao bez veze znam da pričam i da idem u auto. Budala vam skače. Budaletna. Mani. Reže. Red mu da ode odavde jer vam pričam. Ali, vidite, imat ću i face cam, ne znam da li ću ga staviti ili ne, vidit ćemo. A ja ne, bolje da ovako bude. Znači, kada je ovo kuće. Ajme, kacive, bla bla bla, prekin, ovaj skar. Moram naći pušaka. Ako me sad ubiju, nokaju ljudi i ubiju. Ne, evo. On, dobro da ima nišan. Četiri puta scope. Evo, tako nađem scar. I evo je pušaka. Umba. Moram prekrenuti na... Jer ću umrti. Samo da ja rasporedim ove stvari. Ovo zakočim i izbacim je opet. Vidim ako moji koliko oni su ošli i tako u pejak. Samo da vidim kontrole. Vi ćete vidjeti što ja radim. Redeš doma četiri puta na sto. Pa vem skupno, neko ostane, evo, nešto je dobro. Evo ga, podesio sam. Sad će biti četiri puta malkice bolje. Da se više vidi. I da se ne održe. Ali ja nemam pušku. Mislim, imam pumpericu, ali treba mi puška. Ja ne mogu niđe naći. Ja sam sigurno dosadan vam. Jer pričam stalno. Ne stajem sa pričom. I idemo dole. Moji likovi na mapi su tamo iza mene. Meni ja tražim barem... Nošla je... Ja tražim pušku. Ali došla je nova... Ova... Kako se zove? Ona. Ne, level 36, 34, tako nešto što mi koči. Šta se događa? Evo ga skali. Kao, nešto mi se čudno događa. Četiri se stavlja na njega. Sad ćete vi kao sam podešli. Dobro se vidi nek se ubije. Šta sam sad tijelo koče? Thank you.
Idem do auta. Ide auto. Ne znam zašto, znači to bi bilo to, moglo bi lajkat ovaj klip, subscribe-ovat se, share-ovate, pišite mi šta da još igram. I to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, vidimo se u sljedećem.